Anđela i Marko su među ovogodišnjim učenicima generacije pirotskih škola. Pored podrške roditelja, nastavnika, vršnjaka i podrška grada mnogo znači i motiv je za nove izazove koje im predstoje. Jako znači, jako je velika potpora i podrška svima nama da nastavimo da radimo tako kao što smo i do sada. Učenica si kog razreda? Osmog. Znači maturanti i završavaš. Da. Šta je sljedeći korak? Koje su tvoje želje? Upisat ću gimnaziju matematički smer, a za dalje zaista ne znam još uvek. Očigledno je da je to veoma bitno, jer to s jedne strane znači da neko ceni naš rad, a s druge strane, pošto smo nagrađeni, to nam daje motivaciju da nastavimo dalje. I drago mi je što je grad Pirot odlučio da na ovaj način ugosti sve nas i da nam na neki način da pruži podršku. Marko, da kažemo, ti si završio sve svoje obaveze, je li počeo raspust ili ti tek predstoje obaveze za upis na fakultet? Pa da, zapravo tu su obaveze za upis na fakultet. Doduše, ja sam oslobođen prijemnog ispita, tako da treba se pozabavim više dokumentacijom, ali da, raspust će uskoro. Učenicima generacije osnovnih i srednjih škola u Pirotu gradonačelnik Vladan Vasić tradicionalno je uručio nagrade za ostvarene rezultate u školskoj 2020. i 2021. Gradska uprava najbolje je nagradila sa po 12.500 dinara i u narednom periodu najbolji đaci imaće podršku lokalne samouprave. Mi smo se trudili u proteklom periodu da organizujemo na najbolji mogući način i da stvorimo uslove da se nastava odvija redovno, da tako kažem, pomogali smo čak i deci bez roditeljskog staranja tako što smo im nabavljali uređaje, pre svega iPad uređaje da prate online nastavu i nadamo se da će ovo da prođe, da ćemo od septembra krenuti u neke redovne školske aktivnosti, u đačke klupe i naravno u takmičenja. Da kažem da smo mi u ovom budžetu odvojili negde oko 540 miliona dinara za predškolsko obrazovanje, osnovno obrazovanje, srednje obrazovanje, dečju zaštitu i razvoj sporta i omladine. Dakle, to je neka ukupna cifra. Od toga samo za dečju zaštitu ide preko 61 milion dinara, gde spadaju i ove nagrade koje ćemo danas dodeliti đacima generacije. Vasić je ovom prilikom zahvalio deci na upornosti i strajnosti da u novim otežanim uslovima pored redovnog programa nađu vremena za usavršavanje, njihovim nastavnicima i rukovodstvima škole iz kojih dolaze na podršci koju im bezrezervno pružaju.